U Srbiji nema nezavisnog novinarstva, to svi znate, ali ima slobodnih novinara. Kada me pitaju, kao bivšeg novinara na raznim slavama, da nabrojim kojih 10 novinara vredi, koje treba čitati, jako je teško tih 10 nabrojati, ali ovi ljudi koji su večeras ovde, oni su među 5 ljudi koje bez ikakve dileme istaknem kao zaista autore koji čiji tekstovi i uopšte njihovo delovanje javno je slobodno i postoje sada tu dilema da li su oni, što je svoj novinar rekao, Slava Đukić, pušteni tako da rade, da budu jedna fasada demokratska, da postoji slobodna reč, slobodna misao, ali nastavno sve to, oni su tu, pišu i nadam se da ćemo od njih večeras imati prilike da čujemo kako to oni rade, a danas ćete imati pitanja za njih. Toliko, ali pošto je ovo večer ipak omaž Radoju Domanoviću, koji je rođen pre tačno 140 godina i koji je praktično pisao pre stotinja godina na sličan način kao što ovo gospoda večeras ovde pišu, ja bih zamolio koleginicu Lidiju Božić, koja je urednik našeg programa ovde, da pročita jedan kraći deo iz biografije Radoja Domanovića, prosto da čujete nekoliko rečenica. Rodio se 1873. godine u šumadijskom selu Ovsištu, gde mu je otac bio učitelj. Rastao je u drugom jednom šumadijskom selu, Jarušicama. Gimnaziju je učio u Kragujevcu, pa veliku školu, istorijsko-filološki odsek u Beogradu. 1895. postao je suplent u Pirotu. Zatim služio još u gimnaziji u Vranju, pa u Leskovcu, a 1898. otpušten je iz državne službe i došao u Beograd. Tu životari kao književnik, uvek oran na otpor i kalku. Preko leta 1899. za vreme prekog suda, Domanović je mali podzemni stan u Lominoj ulici, jedna vlažna kujna i jedna mračna soba, bilo je mesto gde se sticalo ono malo ljudi od slobode koje apsane nisu progutale. 1900. ponovo je ušao u državnu službu kao pisar Ministarstva prosvete, a 1902. premešten je u Pirot za suplenta gimnazije. I iste godine opet iz političkih razloga otpušten. Došao je u Beograd i tu bio stalni saradnik opozicionog lista Odjek. 1903. vraćen je u Ministarstvo prosvete, a 1905. postao šef korektora državne štamparije. Umro je 8. avgusta 1908. godine. Počeo kao student 1894. da piše i štampa priče kratke, blage, pomalo sentimentalne. Od 1898. počinje da piše satire.
u njima nije toliko udario po onima koji drže i iskorišćuju vlast i silu, koliko po njihovim ismećarima i po uplašenim i savitljivima. Posle, do kraja, pisao je samo priče, razne i po tonu i po vrednosti. Sentimentalne priče, idilične, tužne epizode iz seoskog života, humorističke crtice, satire, obračune sa neprijateljima. Nema ih mnogo, oko 40 priča, jer se nije ni upinjao ni da iskoristi, a kamo li da proširuje, direktora ostaje na ogromne dve strane, da proširuje svoj talent. Ova sredina mrtvo more, kako je nazvao Ogorčen, na koju je muški nasrnuo, podsekla mu je krila, niti ga je zadobila, niti slomila. On se samo rezignirao. Dakle, sada su večeras ovde, s moje desne strane, pod brojem 1, Dragoljub Petrović, novinar i kolumnista Danasa, Mihajlo Miljevica, novinar i kolumnista Dnevnog lista Naše novine i Nedeljnika Nedeljnik, i Dejan Jeremić, čovek koji je piše trenutno za, koliko znam, 4, tako, web sajta, Istinomer, kolumnista, Akuzativ i Korenik, je li tako? Sve sam zapamtio. Evo, pošto smo, kažem, sad čuli nekoliko reči o Domanoviću, koji je živao, eto, pre više od 100 godina i pisao o ovim malim, sitnim ljudima i o velikim vlastodržcima, koliko vi u vašem radu ste se tu negde prepoznali, da ste tu negde na tragu onoga što je Domanović, ali evo može Dragoljub da kaže neku reč. Rado je Domanović je živao 38 godina, tako, i 36. 35 godina. Da, mi sad svi smo debelo stavio. I on je uspeo, znači, za to kratko vreme da uđe u antologije svih tih satiričnih. Da postaje najbolji srpski satiričar svih vremena, što nama neće da uspe sigurno još dugo. Ali Domanović je, s druge strane, bio... Kažu da je Domanović, koliko sam čitao, najbolje svoje satire napisao u te neke 4-5 godina tokom vladavine Aleksandra Obrenovića. I da je posle čak, kada je ubijen Aleksandar Obrenović 1903. imao nameru da napiše Stradiju broj 2, ali mu nekako sve to nije bilo inspirativno, koliko mu je bio taj Obrenovićevski režim, i Stradija 2 nikad nije nastavljena, on umre. E sad mi, što se tiče inspiracije, kako se koji režim promeni, ona sve više se otvara, jel? I to je možda neka sličnost i razlika sa Domanovićem. A taj ambijent, to je ipak neka druga epoha, pre 100 godina i sad. Praktično, kad pogledamo i ugledamo to na neke ljudske probleme, to negde bila isto. I... Samo su se fasade grada promenile. Sve ostalo isto, moj čovjek je još manji fukara i još veća i nikakve različite nema. Da danas Vaskrsna doma neće da sedne ovdje, apsolutno, za 5 minuta bi se snašao sistemu vrednosti i vremenu u kojem se neće. Deki? Pa ovako, ako je 115 godina prošlo kada je on napisao prvu satiru, a ima godina koliko ima kada je umro, onda mogu da konstatujem da bi njima baš ne, a meni bi možda mogu da bude sin. A smo mi negde, opet njegova deca. To je nekako, nije dijalektički, ali je opet u duhu vremena. Pa šta se događa 115 godina posle? Događa se Stradija, Kradija, događa se Mrtvo more, događa se razmišljanje jednog običnog srpskog vola, događa se Danga, događa nam se Voće. Evo mali omaž, kad smo kod omaža, ja sam se pripremio, današnje veče, pa znam gradivo. Da, Pitali smo kraj, o Domanović. Imamo tu Stradiju koju je imao i Domanović. Imamo Narodnu skupštinu u kojoj su svi vlasti. I kod Domanovića je bila skupština u kojoj su bili svi vlasti. Kad su hteli da imaju opoziciju, njihova smorica su odbili da budu. Zapravo, jedan je rekao, ja neću budem opozicija, ali to je fiktivno, ja hoću budem uz vlast. Ne, to je fiktivno, dok nije dobio prinadležnosti, beneficije i tako dalje, nije pristao. A onda su ona sedmorica drugih tražili to isto da bi glumili opoziciju. Imamo šefa policije koji je svom konju slavio peti rođendan, kao i Kaligula, koji je dao im status senatora. Imamo
Imamo Mrtvo more. Ono žabokrečinu koju su ustala se na neki talasi mali, ali opet je ta žabokrečina upila te talase. Kako kaže Domanović, nema vetrića, sve isto. I na kraju imamo tog vola koji priča da su svi njegovi preci naporno radili, a to i on radi i ništa mu se ne vraća, reče vol, uzdahnu i stavi glavu u jare. Domanović pre 115 godina je Domanović danas. Kao što rekao negde na početku, vi ste, nažalost, danas jedni od retkih ljudi koji na jedan prilično slobodan način pišu i često ne vodite previše računa da li je to neko važan trenutno na vlasti. Danas je Dragoljub pisao tekst o predsedniku Republike. Mihajlo je danas napisao tekst o, o ministarki energetike. Tako? Pre neki dan sjajan tekst o, o ministarki zdravlja. Nadam se da svi pratite ovaj njihov rad, pa znate koliko je to i na jedan duhovit način napisano. Takođe, Dejan, vi znači... Ja nisam danas pisao, ja sam pisao juče. Govorimo o tome da vi nemate problem danas u svojim medijima da radite, da napišete to što napišete. Ne podržite nekakvoj uređivačkoj politici koja je danas 99% medija prilično ograničena. Odobro, meni sve što je stavao. Nemamo problem s njima, možda oni imaju problem s nama. Evo oni imaju veći problem s nama, ali to si dobro rekao na početku. Dobro je koristiti nas i kao fasadu, ja sam toga svestan. Privida neke slobode i demokratičnosti. Ajde, dopustimo jednog da laje, mi ćemo da radimo šta radimo. Na taj kompromis pristajem, dok god mogu da kažem ono što hoću da kažem. Trudit će se bez pardona, naravno. Nisi imao probleme vrste da ti neki tekst koji je napisan, storniran jer je on dolazi u sukob sa, ne samo uređivačkom politikom, danas mediji treba da žive i da plaćaju novine. Imao sam u presu, u našim novinama nemam. Sad, to se više ne svodi na onu cenzuru, to je sad više onako drugarski, ajde nemoj to, ajde nemoj ovog puta, ajde malo blaži. Što se mene tiče gore od cenzure, ali dobro, kažem, idemo dalje, pored toga. Posao svakog urednika nafaka, ja razumem, govori da nas sve ima pod kontrolom. To je potpuno legitimno, jer sad, dok god se mi ne damo, na cenzure u principu onoliko koliko mi dozvolimo da manipulišu nama. Toliko će oni pokušati da nas cenzurišu. Kad vide da ne mogu, po cenu i da oni dobiju po ušima, pustit će nas da radimo svoj posao. Nekako veće sam sreo bivšeg nekadašnjeg urednika danas, sa Gojicu Spasovića, koji je sad ovo diplomatiji ima za 10 godina. I dotekli smo se gospodina Dragoljuba Petrovića, a koga bi drugog. I Gojica kaže, Dragoljub je eksplodirao danas. A ja kažem, Gojica, Dragoljub je radio pre toga u jednom tabloidu. I to što je on pisao u tabloidu, po meni ni po čemu nije drugačije od ovoga kako on sad piše, ali je prosto sa time što radi danas u steklo pravo veđanstva, Dragoljub je u utisku nedelje, evo ga učenosti u biblioteci. Prosto, hteo sam da kažem, da li ti ušte primećeš razliku u tretmanu onoga dok si bio kolumnista Kurira i sad kad si kolumnista Nema lista danas? U tretmanu čega? Tebe kao novinara, ti sada, ne znam, dobijaš prostor, ne znam, da li si mogu da budeš pozvan u utisak nedelje dok si bio kolumnista Kurira? Me je tada jedan put Olja Bečki stvarno zvao u Kuriru, dok se vedi u Kuriru, ali tad, ja ne znam da li si ti bio glavni urednik ili neko drugi. Koji je imao onu priču, neki lažni Pavić sa Majom Mandžuk. I onda se ja kad bi ona zvala, ja sam se setio da će ona sad mene da traži da ja branim sad tu, on nisi ti bio jedan tu. Tvoj glavni urednik. Ja sam se setio da će ona mene da u stvari ispituje o tom Porniću, ali nema veze s tim. Ja pisao, ti znaš, ja sam radi u Glasu, pisao kolumne za Kuir, mislim, nisam imao veze s uređivačkom politikom Kuira. Čak kad smo ti ja pričali o mom angažmanu da pišem za Kuir, ti si mi rekao, pa piši dovoljno i protiv nas, što sam ja par puta i iskoristio. U tom jedan put se desilo da je tadašnji glavni urednik, kad si ti bio njegov zamenik, teo da skine neku kolumnu. Sećaš kad sam pisao o... Ne, bio, evo, mogu sad da kažem, jedan čuveni slučaj, pošto smo obojice radili za Kurir sve vremeno, i bio je neki kilometarski intervju sa Legijom, ne znam koliko nastavaka, 100 i nešto, i onda posle 10. nastavka
u svoj redovnu kolumnu i Dragoljub je opleo upravo po celoj toj skalameriji od intervjua i bilo traženo, čini se se povuče, pa sam ja odbio. Ne, to je izašlo u prvom izdanju, pa je on u ponoć zvao sve redom da skine taj tadašnji glavni urednik, hajde da ga ne. Pa, da, ali se radim ovo, znači, generalno ti pišeš jednako, na isti način, ubitačno, vrsto oko, kao što si pisao i ranije, jedna je sad razlika ta što kao novinar danas imaš možda malo drugačiji tretman, da Grujica Spasović kaže sad onako punog srca, on je eksplodirao u danasu. Pa ne, ja sam se možda malo i čak i primio, ja sam mnogo ovaj, bio nekako lascivniji u Kuriru, mislim, zato što Kurir je novina u kojoj ono, ceo ta ambijent te novine je takav da malo ali izgubiš neku kočnicu, a ovde ipak, pošto je danas kao je ugled na listu i čitaju ono ugledni ljudi, kao bar tako oni misle, ovaj, onda tu kao hoćeš da malo se primiriš i da nekako sve bude malo ravnije. Jel? A da od kad je Basara počeo da piše, ja sam došao u danas pre nego što je Basara počeo piše kolumne, mislim, Basara je počeo da psuje na, ovaj, sve snage. Hoće kada da si ga pokvario. Ne, pa da je on malo, onda kad sam ja vidio kako Basara to, onda se ja malo, mislim, ovaj, znaš, izašao iz te neke, ono, straha da šta će sad biti ako ja napišem nešto što je psovka, recimo, mada psovke se često koriste u kolumnama i tako da. A danas jeste, mislim, kao, taj danas jeste kao ugledan list. Odavno, ja kažem da se ja radim uglednom danasu i uglednom kuriru i uglednoj našoj borbi. Glas i javnosti, da, dobro. To što su draže. Ali ti je sad, ne, otežavajući okolo je sad, kad god neko ne zna šta će ti nađe, on kaže, e, ti si bio kolumnista koji je, pa da ja što ti znaš, misli, ja sam pisao uglavnom o istim junacima, na isti način. Da li si nekad imao interesu? Jedno što su te zvali, tako, zvali su te, ovaj... De, u Kuriru ili danas? Odnosno, mene su zvali da te prenesem. Jeste, pa dobro, zvao Vučić, da. Eko, oni uglavnom zvao i poslali. Mislim, zvao, recimo, Fanović, glavni urednik danas, on uglavnom pita me sredo šta si pisao sutra, a konkretno sam pisao Vučiću, kaže, sutra da isključim telefon, on je službe. Ma da u posljednje, evo, kad je na vlasti ne zove mnogo, više je zvao kad je bio u opoziciji, a ovako više kao srete nekog glavnog urednika, nekog urednika, pa nešto kaže, kao. Ali, možda i on mogu da to, ja sam sad skoro predložio Panoviću da napišem jedan pohvalni tekst o Vučiću, on je rekao, mi će da ga zajebava, tako da. Dene, ti si se evakuisao iz ovih elektronskih štampanih medija i otišao si ovaj nov medij, nov, ustavno rečeno, 10 godina već svi visimo na internetu. Ovaj, koliko se uopšte ove javne ličnosti kojima ti pišeš o političari i o baziru, na to, i da ima danas opasnije da se nešto pojavi na nekom od web sajtova ili na nekom, u nekom listu koji je tiražen, koliko sad danas ima, 10.000. Zazirovani od socijalnih mreža, jer se to jako je postotak pismenosti u zemlji, kompjuterske pismenosti nizak i ruralna područja ne, baš nemaju taj pristup tim mrežama i web sajtovima, ali opet to se jako prati, a pogotovo socijalne mreže, Facebook, Twitter i tako dalje. To se multiplikuje onda i... Da, i oni sami reaguju, političari, zar ne stižu i pozdravi čestitke od Evrope, ovde nama i poruke i tako dalje. Tako to rade i naši političari. Vrlo su oni upućeni i u štampana izdanja i u elektronske izdanje. Apropo ove cenzure, ove, pošto evo sad jedan od urednika sajtova sedi ovde, Aleksandar Bečić, ovaj, za koji radim, kolumnista. Moram kažem, ovo dražu što ste puštali u Kuriru da može i vas da pljuje, pa to samo da se Vlasi ne sete, to ste ga pustili malo da te lasa, kao što sad nas pušti da te lasa. Šalim se. Ovaj, ja nisam imao, nemam to ružno iskustvo da mi je ikad iko rekao zarez, nemoj, jer da je rekao nemoj zarez, ja bih rekao doviđenja, završili smo se radnje. Ali imam ružno iskustvo sa knjigom, koji je skup tekstova, kolumni iz istine. Prošle godine je objavljeno u ovo vreme. I trebalo je da bude promocija u jednoj knjižari u centru grada. Neću da pričam koje je. Čovjek je, naravno, i kod njega je ta knjiga. I to je trebalo bude u martu, prošle godine, početkom aprila, tako kad proleće za zeleni.
Odjedan put se javlja čovek mom izdavaču i kaže a ne, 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 ova knjiga je ne kod mene. Mogu da je prodam, neću da stavim u izlog, ali ne, promocija knjiga ne. Zašto? Ma on je ovde pljuvao svakog. Kaže, moj izdavač kaže, pa nije on čovjek pljuvao, on je kritiko, to je objavljeno na internetu. Ma ne, kaže, neću da razmišljam uopšte da neće da me isele iz ove knjižare, zbog toga što se pominju Pera, Mika, Laza, svi koji se zovu vlast i svi koji se zovu pozicije, svi koji se zovu zajedno smo i to. E, i to je moje ružno iskustvo, ovaj, loše iskustvo, ali sa uredništvom, da mi je neko rekao, nemoj, molim te, nemoj ovog, nemoj ovog, prejako ti, ovaj, za sad neko... Ovo što sva trojica radite, ovaj, evo sad, pošto ti govoriš, bilo bi zgodno da odgovoriš, ovaj, vi svi koristite dosta ironiju, sarkazam, to je sve vrcalo. Cinizam. Ovaj, da li to na neki način onda od tih ljudi koji ima pišete, ovaj, izaziva to osjećanje, bo dobro, to je neko, to je kroz šalu, to nije ništa ozbiljno, to nije napisao, ne znam, ovaj, pokojni Tijanić, pa da je ono, ne znam, mada imam vole da ovaj, šara sa tim figurama i da bude i sarkastičan i ironičan, ali prosto, da li to onda na neki način vas čini malo prihvatljivijim, vi to pišete, radite malo na taj duhovit način, pa ajde, sve to neka kao šala i to će proći kao karikatura Somborca ili kao, ne znam, nije. Ja mislim da baš i ne mislim tako, jer najgori sam kad se smije. I mislim da je to kod mnogih ljudi tako, znaš, to je onda, ne znaš šta ti misli kad se tako smeje, podsmeva, pa to izgleda kao karikatura, zapravo ja mislim da je to ubojitije oružje nego da mu tri puta opsuješ majku. Jer šta, to može svako. Ili da mu tresneš šamar, ali kad mu kažeš na milion načina koji su stilske figure i sve to što si nabrojao, ironija, satira, cinizam, sarkazam, ja mislim da je to mnogo ubojitije oružje od bilo kog druga. Kad jeste naš adut, ali to si tu je tu i da su pravo, njima je to toliko daleko, toliko strano da oni prelaze preko toga baš tako ulaš i to jeste naše najjače oružje, dok se oni opamete, dok shvate koliko su ispali glupi, već je sledeće polupe na redu, tako da, to je utmarjaca. Ti si ovaj dana imao stvarno sedem tih sjajnih tekstova puni duha, ovaj tekst pre dva dana, mislim da imamo to negde na računaru, mislim ako je tu neko blizu možda da ga pusti, ali često da vidite. Ovaj, pisao si o ministarki zdravlja. Sad to ide iz reda u red, mnogo duhovitih ovaj, tu rečenica izrečena, ovaj, a sve su ubitačno tačne. Ovaj, govoriš o tome da bi bilo dobro, da bi naše zdravstvo bilo statistički mnogo boljim položaju kada bi pacijenti malo... Sam zdravi ljudi. Bili malo bilo zdraviji, kada bi malo manje se žalili, kada bi mazali komovicu i tako dalje. E sad, uzmiš tako da pišeš neki tekst, ovaj, to izađe s tebe onako, imaš neke svoje sitne trikove, taj sam postupak pisanja me zanima, to su to ljudi pretpostavljaju me zanima. Izađe iz mene i to, u tom trenutku mi malo duhovito i vrcavno izgledam, naprotiv, onako pun jeda i besa, papir trpi sve iz trpe iz tog, tako da to onako iscuri iz mene. Ovaj, obično nikad ni slovo ne popravim, ni prepravim, nego baš tako, kako je u trenutku, kako ideš s peda, tako ga i šaljim. Uz vinjak ili dva, naravno, koje onako uobliči i doradi sve, ali sve onako trenutak, impuls, ono što tišti običnog čovjeka, stvarno, ja sam običan čovjek, tišti i mene, nešto što mi iznervira ujutro što čujem, to sebe u roku od sat, dva napišem i ide dalje, bez mnogo kalkulacije, bez mnogo razmišljenja. Da, i pišeš i ove zanimljive pesme, ove nedeljniku, jedna ta posljednja pesma posvećena zaposlenju, piše predsjednika u Telenoru. Ne znam da li ima tu negde... Sprečili smo urlju mozgovanu. To je jedan, nego dva posta. Potrudili smo se da prezentujemo vaša nedela. Mada evo, nisam rekao, ali to stoji negde u biografijama na web sajtu kod nas. Za sada vi imate vaše sabrana dela, još čekamo Dražinu. On čeka, pretpostavljam, 4-5 pomoda. Ja zabiram još. Uopšte taj, evo, znači, vi imate objavljene knjige, vaše kolumni i reportaže, koje su reportaže izašle u Prometeju. Ovaj, svojevremeno sam pričao ovaj, sa Ranom Crnčevićem koji je također bio kolumnista ovaj, u Kuriru i on je pisao nedeljama jednu kolumnu koja meni je bila čudnovata. Znači on je pisao iz subote u subotu povezanu priču.
I onda kraju objasnim po prvi ću ja pišem knjigu. I onda zapravo pisao svake subote jedan komad svoje knjige. Posle 50 nastavaka kada je čovjek objavio knjigu. I onda je rekao kao, pa ono, kako si kolumnista ako od toga ne sastaviš knjigu? To je smisao da pišem kolumne ako od toga neće istasti knjigu. Da li uopšte kad pišete knjige imate to na umu da to nekad može da bude sabrano i da bude da govorimo o jednom vremenu epohi u kojem smo živjeli, kao što sad počitamo Damanovića, pa imamo taj tu informaciju. Dražo, ti nisi objavio, zašto? Šta čekaš? Mi se svi uglavnom bavimo konkretnim ljudima sa konkretnim imenima. I sad Domanović svojim tim najpoznatijim pripovetkama, stradije, vođe, jel? Dange, on se ne bavi konkretnim ljudima, ali mislim, zna se koga je inspirisan, da vođe voda Nikola Pašić, koji je u to vreme nosio štap, baš imao dugu. Svetac. Da, ali ja mislim da mnoge kolumne ubajate već posle nekog vremena, jer mi pišu ipak u dnevnoj štampi i možda, kad bih sad objavio neku kolumnu pre 5 godina, morao bi da napišeš neke fus note, šta je to tad bilo, da bi se ljudi uopšte setili, ljudi se ne sjećaju šta je bilo pre mjesec dana. Ali možda bi moglo da se napravi nešto što bi bio presek svi kolumni, ali mene to nikad nije nešto pretredano, mislim, zanimalo da obim knjigu. A nisi imao ni pomoći, da? Pa imao sam, znala je neki izdaš kuća, poslao sam im, a kad su pročitali, one više su zvali. Ja ne mislim kao Draža da je to bajata, zašto? Zato što nam se uz te dodatke malo, samo da se približi ljudima, recimo, neki fakti, da bi ljudi setili toga što se događalo pre 3-5 godina, a da sve to što smo pisali pre 3-5 godina važi danas. Ja sad, kad čitam te tekstove naše, i Mihajlove, i Dražine, i svoje, i drugih kolumnista, od pre 2-3 godine, ja vidim da nam to ponovo danas. Ja sam se zainatio i zbog onog što mi je cenzurisao tamo da ne mogu da imam promociju u centru grada zbog toga što je u knjizi, to je to. Evo moja druga knjiga, evo pripremi, Srbija za početnike i ponavljače, pa da je čitaju, da vide sad gde smo, posle 115 godina i... Da li vas pozivaju, ne znam, na fakultet političke nauke, recimo to znam da je bio nekad manir na novinarstvu tamo na trećoj godini kod Nedeljka Todorovića ili na drugoj, da su pozivali ugledna imena srpskog novinarstva, vi to po meni jeste, sad, da li to jeste i za profesorku Todorović? Jeste imali tu priliku da razgovarate sa studentima, uopšte tako negde da se pojavite? Ne, pa zovu ovi studenti za one neke intervjue, nešto tako, za te uvijek seminarski, ja nisam studio žurnalistiku. Jeste, to je lekcija broj dva. Zovu za te seminare, a nisu zvali na te tribine, evo. Ja sam cijelo prošlo četvrtka, baš kod nede, pa smo dođeli vratiti sledeće. Lepo, znači ipak se ceni na naučnom nivou baš doprinos. Žurnalističko je mjesto. Posao 100 evra. Dobro, znači, ima neko nekih pitanja, pošto ovdje vidim i novinare u publici, bilo bi zgodno da, kad smo već doveli ovako imena novinarska, da čujemo eventualno šta vas zanima, a nismo do sada to pitali, pa da nastavimo opet ovako, imamo opušteno u tome. Pošto se radi o kritici vlasti, znači o postojećoj vlasti, ljudima koji su sad trenutno na vlasti, bitno je kako su ti ljudi, kako su se profiltrirali da dođu u poziciju da oni protekli, recimo, 20-ta godina kada se u osvit neke demokratizacije, kako su se pojavili neki čelnici u demokratskim strankama, oni su i dan danas, bez obzira na rezultate, ti rezultati koje je zadovoljan svakam čast, ali su, ja mislim, porazni, poražavajući, ali ipak i dalje su čelnici nekada opozicionih stranaka, a danas stranaka na vlasti ili bar u skupštini, i dalje su opstaju tu. Znači, postoji sistem koji je takve ljude profiltrirao da se uopšte pojave kao čelnici stranaka, po tome bi trebalo biti. Ja sam bio, recimo, svojevremeno član jedne stranaka opozicionih, to nikad nisam bio član komunističke partije, ali sam baš u toj opozicionoj stranci u osvit demokratizacije doživeo ono što nisam od komunista doživeo, da me proglase za ubačenog špijuna, razbijača i tako to, a bilo bi dobro videti pozadinu
koja je čoveka od 70 i par godina navela da tokom dve godine govori, ispisuje i potpisuje laži, da svi znaju da su laži, a da niko na to od boraca za demokratiju ne reaguje u smislu da se pobuni protiv laži, da zahtev, postavi zahtev za istinu. Imate li neko konkretno pitanje za... Pa ne, nije pitanje, prosto samo navodim tako nešto da će postaći neke inspiracije. Inspiracija? To ima svaki dan. Ja sam juče kad sam video, danas sam dao sebi slobodno zbog ovoga, imao sam i neke privatne obaveze, tužne, nažalost. Kad sam video da je Vuk Jeremić dao kvorum, e, to je ona priča od malo pre, svi smo vlast, ajde vas osmoricu ustanite da budete opozicija. I onda sam, eto, malo pre Mihajlović pričao kako piše. I onda sam rekao, aha, i Vuk sit, i ovce na broju, i otišla je kolumna za istinu. Nažalost za istinu. Pa, šalim se. Uđenim, vi se ljuti. Pričaću noćas o Dinkiću, je li vredno? Naravno. Vi težite tome da budete što aktuelniji, ne znam, Dragoljub je danas pisao o Dinkić, Nikolić, tako, prepucavanju i izvuku se iz Naftalina, ovu staru izjavu Tomina od pre koliko godina. To jeste malo problem, vi treba da budete aktuelni, a nekad ste možda objavljaš svaki 7 dana svoju kolumnu i možda si imao pre 3 dana neku potpuno drugu ideju. Šta si recimo hteo da pišeš da se nije pojavio Toma Nikolića sa ovim njegovim? Ili ti to baš čekaš, onako deadline novinarski pa... Pa ja u većini slučajeva, ono, sednem do te srede ujutru, pa nekad i ne znam šta ću pišem, pa ono, gledam po sajtu ima šta ima, a nekad ti, ali retko to da ti nešto dođe, pa da to ćeš da pišeš. Ješ, gleda sajtu. Pa ne, nego pogledam šta su vesti, ja mislim, ono, pročitam vesti na BDVZ-a, Blicu i tako. To je ono. Sad, ako ti nešto baš dođe, neka kopča da to pišeš. A nemaš ono, dođe Panović, kaže, Dražo, da nas ovoga. Ne, ne, to nema. Nikada. Drugom je on pričao. Nije Panović, je liberalan tip. Ne, da li ste ima toga, da li ste nekad bili u toj varijanti da, pošto ste dobri autori, da neki kaže, ajde sad, bilo bi možda dobro da ti... Za naruč kolumna? Da, za naruč. Da, nisam nikada predstavio. Koliko god recimo da mi tema odgovara, ali ono srpski ime da neću. I ovaj, postoje kolegijumi uređivački gde se ujutru kaže, možda bi bilo dobro što imamo kolumnistu koji danas je na redu, ti se ne znam kojim danom u našim novinama i da li bi bilo zgodno da ti taj događaj na svoj način obradiš? Mislim, da li te vrste intervencije ima? Upravo mi nemamo, imali smo na početku, više ne držimo tog rasporeda kad ko piše. Imao sam, ali kažem, nisam predstavio, niti ću predstaviti. Koliko god da me negna tema, ne, opet to smatram i vrstom pritiska i cenzure, sve i da nije tako. Tako ga doživljavam. Zato ja vas negdje sam nazvao slobodnim novinarima i držim da... Ja nemam to iskustvo, ali imam drugo. Sve mi je dosadno. Sve mi se ponavlja. I kaže, onda pozovem i kažem, daj neku ideju, majke ti, daj kaži mi neku temu, šta? On kaže, gledaj, ima to i to, vidi, razmisli. Ako bi mi urednik sad rekao, ej, napiši to, ja bih ga pitao, izvini Aleksandre, ti si jedan od četiri, ja bih rekao, ko ti to naručio? Ali kad nemam ideju, to jest, ne inspiriše me ništa, ja napišem kolumnu o Đoniju Štuliću. Ili o devojkama koje su bez zanimanja, a vole da se fotkaju u gledalu kupaču. Bravo. I da se kače na Face. A to su devojke bez zanimanja. Ne, ne, ne. Najprofitabilnije. Ne, ne, to, ko gerle, to su devojke bez zanimanja. Možemo da napravimo jednu okrugu listu u vezi s tim. Ali nemam taj, kao, piši o Dinkiću. Pa ja ću sam da pišem o Dinkiću. Za zadovoljstvo. Ovi čitaju vaš tekst koji ti si napisao o Đoniju Štuliću. Imaš li ovaj predstavu da li takvi tekstovi, pošto su na internetu, dopiruju do njega, da li on negdje tamo u svom bunkeru otvori, ne znam. Zahvaljujući dvojici ljudi, prvo Nunetu Popoviću, koji je prisutan, drugi kolega i slikaru Saši Stojanoviću koji je u kontaktu sa Đonijem, taj tekst je stigao do Đonija. I ja sam čekao reakciju. Nisam očekivao da će Đoni da kaže ni to je jako dobro, ni to je bez veze,
I u stvari Johnny je onako odreagovao, u svom stilu je Johnny uvek bio na ivici žileta, da li će da sklizne u genijalnost ili ludilo, a uvek je igrana i na jedno i na drugo, zapravo takva je priroda. Odgovorio je, mnogo toga me ne zanima. On je to pročitao, ali ne zanima ga više. Zašto? Zato što je, kad je snimljen film o junacima njegovih pesama, to su njegovi prijatelji iz detinjstva, zove se Kad Miki kaže da se boji, kad su mu odneli knjigu u Utrecht, on je gledao listo knjigu, pogledao i divio se fotografijama koje nije video dugo, od gde ste to našli itd. I onda je zgužvo bacio i počeo da psuje i na meni ste našli da se bogatite, na meni stičete slavu. Tako da on ne voli da, ni da ga kude, ni da ga hvale, jer neselektivno to radi, zato što je ljut. Neselektivno je ljut na sve što se ovde događa, a ima veze sa njim. Pošto ste vi ovde ljudi ovako srednje generacije i 15, 20, 25 godina u novinarstvu i zahvatili ste onaj period 90. godina i bilo bi zgodno možda napravimo neko poređenje. Možda niste se tada pisali kolumne, ne znam, bili ste možda nekim drugim žanrovima, ali svejedno ste živjeli u tom periodu i znate kako su i mediji funkcionisali. Da li može da se poredi, pošto sad često se voli zalepiti za te 90. godine prefiks, da su to bile crne 90. Da li uopšte možete sad napraviti neko poređenje slobode novinarstva onda i slobode novinarstva sad? Mi smo daleko slobodniji, daleko časniji za ovu profesiju. Postojalo su dva fronta, crno i belo, svrste se gdje ti odgovara i radi. Danas su vam svi pliju u civilu, roniš, pliju, roni, pliju, roni, na to se svelo, tako da... A kada je to skliznilo u civilu? Kad se to desilo? Pa negde 7. oktobra. Ne, ali zaista, ne znam, u ovih zadnjih 10. godina bilo je svetlih momenta po meni u novinarstvu, ali čini mi se da li je kriza ova ekonomska za tih 4-5 godina oslovila to da se sve negde redukuje, da li onaj zakon o informisanju koji je bio donet 2008. da li on tu negde možda oslovio da se uređivačke politike prosto zatvore? Dobro, on se na sveti nije, ja mislim, nijedan put nije premenjen. Kudi kamo je debilni četiri od onog Vučićevu, ali ne, ali taj finansijski moment jeste, to sve pravo. Znači, novinari su svedeni na potrošnu radnu snagu, svima se jasno sada znaju da su zamenljivi, što jesu. Za platu jednog dovešće troje, koji će da rade kako mu se kaže, tako da naravno da sve to utiče na čoveka. Daleko od toga da u novinarstvu danas nema časnih i poštenih ljudi, ima, značeni su. Možda su začutali u odnosu na, pa baš po onoj angličanskoj, pameti su začutali, budale su progovorile, na toj put su karasi dalje bogati, tako da odgovorno tvrdim da su ono za ovu profesiju bila kudi kamo časnija vremena. Dobro, i to negdje Domanović piše, ima tog beskičmenjaštva, novinarstvo poprilično i danas, pa pogledajte, zaista je teško nabrojati 10 imena u srpskom novinarstvu koji imaju ovakvu težinu, mislim, kad su odlazili jedan za drugim, i Tirke, ne znam, na kraju kao je Tijanić, možemo da mislimo na različit način o njegovom liku i delu, ali on je opet neko novinarsko ime. Mislim, negde je jako teško danas izdvojiti, evo sad kad ja vas pitao svakog od vas, trojice, nabrojite mi ne 10, nego 5 imena, koja su to imena, ali da preskušite na jedan svoj. Evo, može, recimo, Dragoj, kaže, koga čitaš, ko je tebi danas autor u novinarstvu? Do čeg mišljenja držiš? Medica, Pavlić, Basara, njih voli inače to. Dobro, i to je? Pa, trajica. Pet. Pet. Ne tako teško. Dobro, ja apostolovskog. Apostolovskog voli, ja čitam, da, u nedeljniku, volim u politici. Pa to su uglavnom kolumnisti, da. Mislim, kolumnisti ili neki reporteri, da. Dobro, malo si ovaj muški šovinist, moram priznati, da imaš neko žensko ime. Moje mjesto. Evo, volim Miro Bobić, Pojsilović. Ja sam čitao i kapsolutista, ovaj novi, ima kapsolutista, novi, novu kolumnu u novosti. Evo, isto pitanje za Mihajlo, baš me zanima da čujem šta su, ali opet da... Da se ne ponavim, da se preko pozorom. Ovo je to broj jedan, tako. Apsolutno. Da, stvarno, ne, zato što mi je predaj i zato što mi je bio urednik i zato što mi je dao 50 evra da priča sve ovo. To smo se dogovorili. Dakle, zato što smo našli kod Kozi Greka. Dodao bi Stojana Drčelića, Marko Prelević,
znači... To su izdredenike, tako? Ne samo što su izdredenike, zato što zaista jesu, jesu vrhunski novinari. Tu je Draža Betanik, naš kolega i prijatelj Zoran Šakonjić. Noca Petrović, znači ja tu ne navodim samo kolumniste, obište i reportere. Momčilo Petrović, jesam prečer? Nisam, nisam slobodno. Pa jesam, već sam povijesan. Evo, da ćemo te nekad ovaj Dejan istaniti, to to. Pa evo, ja da zovem jednih dvojica za Dejan. Pa ja zovem jednih dvojica, i tu ste. I Panovića, naravno, Ljubo Stojinovića. Ali teško je, teško danas nabrojiti 10 imena, ništa to... A jeste prešao? Pa mi! Čekaj, jeste li jesu? Da li viš čitati, da li vi kad čitati, kad ti recimo kreneš da tražiš inspiraciju u sve četvrtak na tako ujutro, o čemu ćeš da pišeš, da li ti čitaš potpise ispod tekstova, da li ušte pratiš više ko su autori tekstova u Kuriru, našim novinama, ne znam, danas, koliko te zanimaju? Pa pogledam, ali nama je to bilo, ja sećam kad sam počinio od 94. bavljenim novinarstvom, ja sam znao po potpisima sve novinare, Novosti, Ekspresa, kad sam čitao, ja sam uvek čitao potpis i makar inicijale i kad nekog posle upoznaš na terenu, ti znaš da je to taj, ako ga nikad nisi vidio. U poslije vreme je sve više tih potpisa EK, EN, mislim te ekipe Novosti, ekipe Kurira, jer su i tekstovi nekako takvi da, vada niko ne... Mislim, nisu svi, ali neće mnogo ljudi da ih potpiše, jel? I tako da pogledam, ali mislim, u principu danas se u tim dnevnim novinama više, u tabloidima posebno, toliko se autorstvo ni ne ceni u samom tekstu, to možete počiniti u Politici i u Danasu, recimo. A ostalo su ovako čisto, oni ljudi telefoniraju, pa onda to slože i od toga napred tekst. Problem je što nema velikih urednika, sve manje velikih urednika. Pa ne, publika traži to, mislim. Ne su oni čitaju neke tekstove, komentare, ovo će li da očekaju. A to smo mi nametnuli publici. A što je veliki urednik? Da li je veliki urednik onaj koji stvara novinara? Apsolutno. Apsolutno, koji ga profiliše, koji ga uči moralnosti, integritetu. Opismenjuje ga. Ja sam nego sreću, ne ja, evo Ivan je tu Draža, gde smo sa pokojnim Draganom Vlahovićem, koji je stvarno bio iz te garde, prvo da opismeni čovjeka, da ga nauči da je ovo posao posvećenih, posao odobranih, ne oni koji se uzdignu iznad naroda, nego upravo su tu zbog naroda, da to nikada nije u kom slučaju ne zaboravim, posto toga mi je on bio urednik, dobro to... To baš i nije bilo nešto, da? Nijelo, nisi i govorio čini si na Sahnini, tako ovakvićem. Nažalost, ne, bio sam na Sahnini, ne, govorili su Telesković, jeste da li. E, to je problem, ja mislim, više ima dobrih novinara, odnosno, kakvi su nam urednici, novinari što odlični? Pa, da li su urednici danas urednici, da su oni više menadžeri, da li su oni više ti koji se staraju o tome da novine ekonomski opstanu, da li oni prave te razne kalkulacije, da li oni blizi za to zaboravljaju ovu svoju osnovnu funkciju? Dražno, da... Da li su urednici menadžeri? Baš po času. Pa mi u principu danas u novinama vi uvek imate neku vrstu straha da ćete napisati nešto, a da će recimo da vam sutra otkažu dva oglasa, mislim, zbog toga. Nikad ne znate, mislim, s kim je u dilu vaš gazda, odnosno vlasnici. I ne znam, ja napišem ovoliku jednu i o neku haiku kolumnu, nešto što izlazi u Danasu, ovako dve rečenice, to je kao onaj trn u Novosti, nije ni trn, nego neka kao žaoke, aforizmi. Ja napisao nešto o megatrendu, ono su da dolaze ovo iz marketinga, žena, drži se za glavu, kazali dodatak na četiri strane, razumeš? I sad ti uvek moraš nešto u neku vrstu, a i urednici, mislim, bar u Danasu je tako, oni ne znaju sad ko sve tu, šta, ko pomaže, ko daje oglase, i sad ti pustiš, tamo nam pozajmi pare, ne znam, ono, RTB Kostolac, ovi sutra neki tekst o RTB Kostolac i onda direktor čovjek hoće da umre. Mislim, to je danas tako, a novine u principu moraju da se izdržavaju i da primiraju plate. Najbolji način je da primirite sve, ono, i urednike, i novinare, i kolumniste, da se nekako nakačite na tu novinu, da se nešto,
dajete neke oglase i onda ste mirni. Postoji, recimo, novinari ekonomskih publike imaju posebno veliki pritisak tog tipa. Znam da bi često pisala Ruža Ćivković, da, ono, Ruža recimo radi u Danasu, ona napiše... Ruža je jedna osoba koju treba pomenuti kao zaista sjajan novinar. Mi smo dobili vouchere od Lili za novu godinu. I prošle godine Ruža napiše u kolumni nešto, dve rečenice o Lili i oni odmah, nema vouchere za Ruža. Znači, pum. Vreme, kad čitaš kolumne drugih autora, da li primetiš da su nekad ti te kolumne napisane po narudžbi? Znači da neko ovaj talentovani neki kolumnista, urednik nekog medija, napisao kolumnu sa jasno targetiranom osobom, zašto je možda dobio i neku apanažu, ovaj, da tako nešto uredi. Da li između reda možda pročitaš tako nešto u rukopisu? Pa sad, znaš, ne mogu da odvojim sebe kao građansko lice i novinara ako imam informaciju da taj inače to radi. Da sam neko tamo ko samo čita štampu, a nema veze sa ovim svetom i našim, onda bih to tumačio sasvim drugačije. Znaš, ali čim imaš ili predubeđenje ili informacije unapred o tome, onda, znaš, ja sad ne znam, Dražu plaća neko, eto, Lili ispod žita, a pljuni nas ti, mi ćemo tebi damo dovoljno, a nećemo firmi. Svi ste dobri, tako, šalim se naravno, ali... Pretpostavljam da ima, jer, da se razumemo, ja ne znam sad danas, Draža, ispravim ako grešim, ja sam video, kad uđem na sajt danas, to je svakog dana po troje kolumnista, mislim, je malo nemoguća misija. Da 20 i nešto, 19 kolumnista ima za nedelju dana, pritom je dvoubaj subota nedelja. To je malo... Pa ima po dva dnevno, ali neki pišu ne ponekad, tako, nema stava. Nema baš da se zakure da pratim stava, ali što je... Malo se otrcava taj novinarski žanr. Svako ko ima nešto da kaže, danas je kolumnista. Pa bio... Nemam ništa protiv, ali to sad pišem blog, pa onda mogu da budem i kolumnista. Znaš, blog je oglasna tabla, pisma čitalaca, rubrika među nama, tu stvarno mogu da piše svako. Meni su jednom pitali u jednom mediju, jel bi pisao blog? Da kažem, molim? Koliko ja kad budem sebi otvorio blog, ja ću da pišem na svom sajtu koji će da ima ime i prezime. Pišem blog, sutra će da me pita, Aleksandar Bečić, urednik, što pišeš, što ti plaćao i ja da pišeš ti za mene kad pišeš blogove za dž. Znaš? Ti si sad zapravo pojedno zanimljivo pitanje te interakcije. Ne znam, nikako vidim često staviš na svoju profilnu stranu na Facebooku tekstove, ja tako i dolazim do njih jer ne znam, naše novine nemaju tako svoje sajte. To je jedini način da ako neko kupuje novine može pročitati svoj tekst. E sad, pratite tu interakciju, ne znam, ti si danas objavio, ja sam vidio, ne znam, 4-5 komentara je bilo ispod tvojeg teksta na sajtu Danasa. Da li pratite tu ovaj... Pratim, da. I da li se uključujete, da li odgovorite? Pa idi sad, ja jako, mislim jako, veoma retko uđem u polemiku, a ne uđem u direktnu polemiku, ja puštam ljude da misle šta god. I ovi koji misle lepo i koji se dive i oni koji kažu, ma ti veze nemaš, ti si moron. Ali to su strasti navijačke. Čak ljudi ne prepoznaju uopšte šta je target u tom tekstu, šta je meta, ko je meta, šta je tema. Oni to posmatruju sa pozicija birača. Ja navijam za Tomu, pa nemoj molim te Tomu da pominješ u negativnom kontekstu, ti si idiot koji ne vidi šta je Toma uradio, ili Vučić, ili Bačić, ili Mlađan Dinkić, ili Tehne Nabre. E onda, sad primenjujem taktiku da kad se već pojavi neki komentar tipa potpuno nesuvisao komentar i onda sa nekim ko mi je blizak, a koji takođe komentariš, ja sa njim razmenjam, e Pero, i obrnem situaciju na sasvim, znaš, odvedem priču na drugu stranu kroz opet to, ironija, satira i ovaj odustane posle da se nadgornjava bilo sa kim na tu temu. Eto, tako, ali to redko. I da li podrobim, je li ima neko pitanje možda za naše goste, ovako kratko?
Mislim da je bilo dosta inspirativno ovo što smo čuli do sad, pa evo, pružamo mogućnost. Nameće se pitanje čemu sve, posle svega što ste dugo u novinarstvu, prošli ste razne godine, čemu sve, mislim, koja je emotivna strana vašeg posla? Znate šta, ako sad postavimo pitanje čemu sve, ajmo si sad kolektivno se uhvatimo za ruke, pa na Brankov most. Pa dobro, nije to odgovor. Na novi, jel? Kako čemu to? Pa, ako, znate šta, ovo nisam ja smislio. Dobro je pobedilo, ne zato što je bilo mnogo jako, zato što, zlo je pobedilo, ne zato što je bilo previše jako, nego zato što, što mu se dobro nije suprotstavio. I to nas prati očigledno. Ili smo mi narod koji u tradiciji ima kolektivni zaborav i glupost, ili ne znam kako to drugačije da razumem, ali ja mislim da je sve ovo što se radi, a nas trojica radimo i još nekim osim nas, je korisno. Pa ko to shvati, razume, pročita, otvori mu se nešto u glavi, počne da razmišlja drugačije, usvoji nešto, vidi, možda ovi ne lupetaju baš gluposti, daj da malo revidiram stave. Možda bi bilo zgodno krenuti ovo pitanje, talentovani ljudi, dobro pišete, šta vam sve to treba, šta tebi treba da se kačeš sa Vučićem, sa Tomom Nikolićem, šta tebi treba da se ministarke nešto, zadnji dva teksta da kaču, zar ne bi bilo bolje da vaš talent potrebite ipak u funkciju izgradnje naše zemlje. Izgradnje naše zemlje, da. Da budemo ona opozicija koja hoće da bude uz vlast, i to. Pa to, mislim, šta te takav talent da se ovo neke kritične stvari troši, kači. Ja ne mislim sad da ja imam neku misiju, mislim, ja kad sam počeo se bavim novinarstvom, počeo sam slučajno, mislim, ja sam mislio da ću se baviti potpuno drugim stvarima i to sam radio uvek, zato što sam prosto, eto, to naučio da radim godinama, pa ne znam ništa drugo, pa eto, sad radim i sad pišem kolumne o onima koji me lično najviše nerviraju, recimo. A sve kad napisao neki pohvalni tekst? Pa imam kolumna. Ja jesu. Pa ne mogu se setiti. Ali mislim, vratno jesam. Ja mogu da potvrdim da jeste. Koji bi? Pa tamo, setiš se, jedan si od retkih ljudi koji se setiš ljudi, izvučeš ih iz naftalina, recimo mene, Matija. O Matiju sam pisao, jeste. Tako da, Moliću, lepo jedan, kako nisi. Pa jesam pokušao. Zapravo je jedan od vrlo retkih ljudi, ako ne i jedini, ja se izvinjam da ne bi neko drugo, ali pošto moram da idem, evo, da se zahvalim što si takav parking mističe, ali nema pare da platim kaznu. Sve vas pozdravljam i zahvaljujem. Uviđenja, prijetno. Ne, čujemo se sutra. Pa oćemo, nego šta? Da, Nuli je jedan od naših saboraca iz vremena. I novinar bio, a i... 20. godina. Bili smo zajedno, a ti si u Nemo Telegrafu po Čerovije, tako, u ne bio. 96. 7. tad smo radili zajedno. Imamo i dosta tako kaže, tako, znači ja sam se evakuisao iz profesije. Svijeli ko si iz ufinac kad slušam. Možda ne bi bilo loše, ako nije već bilo ovde, mislim neko da se ovaj papir, možda ne bi bilo loše počitati ovih par Dolanovićevih izvučenih iz njegovih pripovedaka, par citata. Ima recimo nekoliko, možda baš taj prvi bi bio zanimljiv. Pozorišku panacu. Da, pozorišku panacu. Mislim da može biti štagled dobar za... Javno mnjenje budnim okom prati svaki pokret i najsitnija stvar podleže oštroj kritici. U Beogradu napiše kakav novinar najbolji uvodni članak, pa o tome niko ni reče. Učini recimo neki državnik pogrešku od koje pati ceo narod, pa ipak mu niko ne veli potamo se i još mu skidaju kapu. To, napiše tamo neki novinar, neki tamo uvodnik i o tome niko ni reče. Često to slučaj je ovaj, gdje sam čini se pomenuo da Slavu Đukića, znate ko je čovjek, on je pisao one knjige o bračnom paru Milošević, sam vremen se ga pitao, pa dobro, kad ste pisali te knjige 90. godina, dok su oni bili u punoj snazi na vlasti, da li je bilo reakcija? Ne, kaže, naprotiv, čak sam čuo da je njima odgovaralo da tako nešto postoji, a tada je bilo samo knjiga, nije bilo interneta, pa nije mogla da se širi, kao narodna pesma razinom, i onda njima bilo zanimljivo da to bude u 3000 prodatih primjeraka i to je bila mera da oni pokažu da u Srbiji je slobodno i da može se voditi. Dakle, već pomenuo Miru Marković, mi smo svi čitali ovo 90. godine, ali njene čuvene tekstove u Dugi. I nekako možda sam pitao Dejana, postoji to, znači da se kroz tekstove mogu nazreti neki budući potezi
koliko mi ovako tekstove nekih kolega i u nekim novinama čitate sa tom vrstom pažnje, da iz njih možete sebi predstaviti šta je možda neki sledeći potez vlasti. I da na osnovu toga možda napravite neki vaš tekst. Ne razumete što sam htio da kažem. Mislim, da li iz nekih tekstova kolega komentara, jel, kolumna? Pa ne, kao što smo nekad čitali Miro Marković, pa smo znali da će za dva meseca, to što je ona sad pritisla, će iskočiti kao poluga za dva meseca. Da, sad kad čitate neke tekstove, možete tako nešto da zaključite. Ali ona nije bila kolumnista, ona je bila vlast. Neka inspiracija. Pa dobro, tekstovi su bili novine, pa u dugi, ali posle, da li u tome možete povaći nešto što je dobar šlagvord za neki zezatorski tekst. Posto anticipiraju se neki događaj kroz neke tekstove. Ima toga sigurno. Ja u djeca cijelu je tekstovan. Ovo je časopisa prepoznam Aleksandra Vučića i onda... To ima dosta materijala. I što šta se tu nagovesti i... To je tako znam, spinovanje negde se polako priprema javnog mnenja. Ovo je očigledno dobro. Tako je, pa to je upravo ono što si malo rekao, da li se radi na ručnim tekstu, naravno da se radi. I to da mislim da se radi za neku novčanu nadoknadu, nego da upravo taj status ili zvanje kolumniste, da ti si napisao kolumnu, klinci su sasvim zadovoljni time, dobiju temu ili dobiju već i gotov tekst njihove da postaju fotografije, da se potpišu. Tako da da. Stigao mi Renca Duljica sa pitanjem, ovaj zanimljivim. Vučić. Da li postoji istraživačko novinarstvo? I da li je Blagica Stanković najhranija? Evo, može. Ne postoji? Postoji, nije najhranija. Pa, da kažeš nije najhranija, zašto tako tvrdiš? Iza Blagice stoji, apsolutno počne to što radi. Za nje stoji stvarno velika mašinerija i ogromna produkcija. Što se mene tiče, mnogo su hrabri ovi mučenici, dopisnici iz provincije koji sami udaraju na vetrenjače, koji su neretko bez zaštita matičnih redakcija, koji nemaju šestnestinu logistiku koja je Brankica ima, koji su mnoga priča koja je ona kasnije nastavila, koja je krivala upravo u onoj načini. Znači, u njih se profesija jako ogrešila, oni se ne pominje, to su heroji stvarno novinarstva danas i to jesu onako posljednji vicezovi, recimo, istraživačkog novinarstva. Na kraju krajeva i posljednji neki ekscesi koji su bili dosta tako ozbiljni su se upravo ticali novinara dopisnika. Apsolutno samo njih. Apsolutno samo njih. Mi odavde velegradski smo kudikamo, ne kudikamo, nego zaštićeni, odnosno na njih. Oni su na vetrometinje. Vas trojica niste imali iskustvo nešto, privođenje, informativni razgovori, suđenja ima sigurno, tako... Ja sam 90-ih bio na dva, tri informativna razgovora, ali ne u vezi kolumni, nego nekih tekstova u vezi policije. Sam tad pratio policiju. Dobio sam batine od dva puta od policije oktobrnih demonstracija 96. 97. kao novinar. Posle u ovoj demokratiji... Što si naplatio posle 5. oktobra? Pa ja šta? Ja u demokratiji samo te tužbe, to mi ti možda pričaš. Da, pa mi smo upoznali, ja sam dok ne stradao, tako. Ti imaš omiljeno tako svoju... Ne, imao sam dve tužbe od Cece, Jera Žnatović za kolumne u Kuriru i jednu od Nenada Cekića, koja je u stvari bila... Mene ona najviše iznenadila, jer je Cekić čovjek koji ima neki taj medijski senzibilitet, jer je čovjek bio i u Indeksu radio pozorištu i tako dalje. Onda se vam pojavio u nekoj emisiji na televiziji B2, u stvari u Poligrafu, tako zva, onako pod dejstvom alkohola, evo. I ja sam pisao neku kolumnu koja se zva Anakija. Što si ti možda i puštao. I ni ona bila nimalo onako nežna, ali je bila onako ironična. I onda je prvo tužio Cekić, pa posle Cekića koji je povukao tužbu, Save Tenera, kao zbog povrede ugleda i časti RRA. I onda smo se tu tužili, ne znam, nekoliko godina i na kraju je sudija baš u obrazloženju napisao da oslobađa se Petrović Dragoljub zato što novinari i moraju da na satiričan način šibaju predstavnike vlasti i da ukazuju na njihove greške i tako dalje i to je bilo to. A sa Cecom se je zastarelo suđenje, prvo sam optužen prvostepeno, pa po krivičnom zakonu, pa onda je ono posle Vrhovni sud poništio. Ostalo za Cecu? Pa da, i onda je zastarelo.
A ušte te tužbe, koliko to utiče, ne znam da li imate tužbe, pa da li da se ovaj negde opomenu da sledeći put kad sedete da pišete nešto... Ne, naproti, motivišu. Motivišu? Motivišu, da. Dobro. Ovaj, mi smo već neki sat vremena u razgovoru, ako ima neko pitanje... Evo, ja bih ti pitanje. Pa, koji vam je period bio mislim, za koji ste period najviše imali inspiracije da pišete, pošto ste rekli na početku da je Domanović najbolji, najvodonosnije pisao u vreme Aleksandra Obrenovića. Sad, kad ste vi najbolje tekstove pisali? Koji je period najinspirativniji? Što se tiče kolumne, ja pišem kolumne od 2005. tako da sa samo dva režima promenio do sad, kao kolumnista. Pa svi inspirativni su i oni i oni koji pre njih. E da kažeš za Vakta Ivice Dačića, to je onda period od 1991. do dana današnjeg, tako da... A šta mislite, jel možete da zamislite da pišete kolumne u visoko tiražnim dnevnim novinama, Kuriru, ali... Pa, sam ja u Kuriru. Ali u ovom trenutku, da li je moguće da spadate, evo, i po Jovičinom mišljenju u pet najboljih kolumnista, da li danas najbolji kolumnisti mogu da pišu u tim visoko tiražnim novinama? Da. Zašto ne? Ne, neću da, mislim, ne pocenjujem danas pa ni naše novine, ali znamo koji su tiraži. Mislim, zašto vas niko ne dira to? Zato što pišete u manji tiraži. Pa ne zovu nas ovi iskurirali. Što da... Kad bi pozvali vas, mislim i vi mi. Ali da li je moguće... Negadimo se mi, ni kurira, ni ovo, kao šta je što mi informira. Ne, morali smo duši slovima i brojima, nije to. Zovu i daju da pišemo. A da li je realno to? Pa, ne pitate njih. Ima nekog koga nikad niste pisali, a političar, a već je na sceni 10 godina. Neko ko vas apsolutno ne inspiriše. Da li se desi takav slučaj da ima stvarno, ne znam, da li ste nekad pisali kolumnu o Ljajiću? Ljajić? Ali ovako, ovo je recimo Dražan u njegovom stilu. Da li nekad Ljajić bio? Pa, jesam pisao, a nisam ga drugo, kako bih rekao. Mislim da je, kada je bila ona serija Moj rođak sa sela, pa su Ljajića mučenog zvao ga ovaj, kako se zove, Bramerc, da ga pita da li se tu uveličuju Haške optuženici. Pa sam ga više tu kao nekog, to je bio neki skeč, ne mogu sjetiti sad te kome je tačno neki skeč, pa sam ja tu njega kao nekog pozitivnog lika kome ja tu uvale sve živo što može su ovi da radi. Meni je on simpatičan, mislim, ja njega ne poznajem lično, evo, sad smo se upoznali u Srednja Sakran i Jovanke Broz, ali ovaj, A ti bi zato mogao da obiliš knjigu kolumni o Aleksandru Vučiću. A mogu je. To još ide. Jesi broje, koliko ima koji? Pa ne znam. Pa ne znam, stok manje. Pa ne znam. Pa ne. Pa ne znam, Tomi Niković u njemu ima stok manje. Znači tu bi se da mogao da sabereš ta nedela svoja. Pa mogao se, isto imaš jedan. Ali ima takve ličnosti na političkoj sceni koji nisu ispratili za kolumnu. Meni je Suleiman Ugljan, sudim je beskreno neinspiratan i te ga nešto jako provuče kao statistu, što on u principu jeste, on je siroma zamrljen tamo u vladi, već drugi mandat, dobija platu ni za šta, tako da ne bih mogao cijel tekst da napišem ili mogu da ga pomenem, ne ide, da provuče on je, bih da je to. Imaš ti takav problem sa neinteresantnim ličnostima? Koje jesu negdje u javnom životu i... Pa sad, s obzirom da su neinteresante, ne mogu da ih se setim pravo. Sipeš. Moji omiljeni junaci, to jest junaci mojih kolumni su Dinkić i ministar koji se preziva kao ja. I sve ove, naravno, ali njih dvojica su mi nekako... najzalutaliji u politiku. A imate li nekad osjećaj, recimo, pisali ste svi o Borisu Tadiću koji nije na vlasti više. Da li imate nekad osjećaj kad pišete o nekom ko nije na vlasti, a kao ljudi koji ste pritišete na vlasti, da ono prosto nije umesto, bili su to... Šta, evo, ja sam pre dve kolumne o njemu napisao za posljednji nedelju dana. Znam, ali kažem, on više nije na vlasti. Da li je za vas koji ste kritični prema vlastima, prema... Ima i sasvim dovoljno. Da li nekad ono, ne znam, u podsjeti za svija neka lampica, kažeš, ma možda... Ja se trudim sad, da ono, uslovno rečeno, ne šutiram mrtvog nalaza.
Nešto mi ga je žao, nego kad je trebalo rvo sam se s njima. Sad su drugi, ajmo, kad ovi daju povoda, prečuni, naravno. A sad bez neke prekine. Daje on povoda, kako ne daje? Ne, kaže, kad daju, naravno. Da, ona javljuje se da se ponovno... Naravno, i koaliciju sa Vučićem u... Da, i koaliciju se nudi se tamo kod Dodola, kod ovaj Čeda, mislim, ista priča. Svi će kod Vučića. Sve to ista priča. Inspirativni su do bola. Tako, ma inspirativan je Đilas, beskreno, a danas ne bih o njemu napisuje svi, oni koji dojuče nisu, koji su Đilas izbjegavali i vozbuci. Kad bi te dobro pozvao, napiši nešto Đilas. I možda za kraj ovakve jedna zanimljiva stvar. Danas kad pogledate ovaj, kako se ljudi informišu i šta ljudi čitaju, šta ljudi najviše, šta ljudi najviše zaziva pažnje, to su članci na Newsnetu, to su one fotografije sa raznim potpisima koje se vrte po Facebooku, po mailu, u Kajlija i tako dalje, to ste vi, preko nema. Znači, danas je vic i kroz vic se zapravo priča najžešće istine praktično i možda druga kategorija su oni komentari koji ljudi ostavili ispod teksta, opet i ti komentari su najveće broje slučajeva, ako i napišu ljudi od duha, duhoviti i vickasti, a opet se kroz sve to povlači neka surova istina. Da li je to znači došlo danas kao ono vreme Domanovića da praktično se samo na taj način može izreći neka kritika, ne znam, opet pokojni Brana Crnčević je znao to da kaže ono vreme recimo komunizma se postavljaju da su dečji pesnici. Kroz dečje pesme zapravo povlačili kritiku ondašnjeg režima. Danas smo negdje opet u toj čini mi se situaciji da se ili piše između redova ili se koriste ove druge neke platforme, nazovimo ih humorističkim, duhovitim, da se ispričaju neke. Pa eto, tu vas molim za komentar na kraju. Znaš kao što tebe vrlo? Ovo se ispitao. Da, prilike, sada, pitao si... Oto, Newsnet i Dragomir Petrović i ostali zafrikanti. Da, je to danas jedno što se čita zapravo ozbiljno i to ljudi danas čini se tu traže neke odgovore. Pa je, pa mislim, ja mislim da je Newsnet, recimo, on ima to, mi imamo podlistak u Danasu koji pravi Newsnet, to izlazi vikendom. I onda sam vidio jednog čoveka, kod jednog mog prijatelja uzeo da čita Danas i došao do ovog dodatka o Newsnetu i tamo je prvi glavni naslov DS i LDP odustali od koalicije jer su procenili da su mnogo jaki, da će bi bili mnogo jaki. I on pročita i kaže, ko je ovo pisao, to je budala, mislim, a ko mu je ovo rekao? On čovjek ubeđen da je to tačna informacija kogo je piše ovaj zagranje Newsnet. I kao što naši matorci gledaju Dnevnik 2, ja mislim da ova generacija mlađa, tu mlađu svestava sebe, ali mlađi od nas, čitaju Newsnet da ne bi gledali vest Dnevnik 2, nego da tu zabavljenu vest, kroz te zabavljene vesti saznaju šta se dešava u našoj zemlji. Kao što ja, Zoran Kesić, pravi ovu emisiju koja je potpuno liči na nešto što se stvarno dešava i što jeste gledanje. Sam imamo i Karadića na prvoj televiziji. Na kraju krajeva, mislim, Ivan Ivanović, šta god mislili, on čovjek u tim svojim emisijama petnim, kada ono nabraja neke štoseve na početku, opet radi to isto, čini mi se, i to opet negde ima svoju publiku i to najbrojniji moguće, mislim da... Ako misliš Ivan Ivanović? Da, da. Pa dobro, a dobro, Ivan Ivanović je, bavi se on i... Mislim, treba razlikovati šta je satira, šta je humor. Ja mislim, humor ima cilj da čoveka rasmeje. To smeš grohotom. A satira da nešto pokrene, da... Nije on ta priča. On je autor, on je rekao Sid Vanje Bulića. Piše... Pa do, piše njegov tim od tih 6-7 ljudi. Pa da, on je to, on je eksponirana ličnost koja je to. Treba i Medenica da piše, ali odbije. Evo da vam otkrije. Dakle, nije on to. Sad kad si pisao ovu pesmu o Borisu Tadiću, se javi neko od ovih repera možda da to uglazbi, što bi rekli Hrvati? Ne, ali odlični ideje. Da, nije loš ideje, ali nisi imao ponude slično. Kad napišeš tako nešto da neko to može iskoristiti za... Da li ti pala pamet kad si pisao tako nešto? Nisam, a neko mi jeste tražio Svrbrovo, ti hoću sad da gubi škole, a mi smo ovi moji dripci iz kraja, niko... Pa možeš i za Guslare, mislim, nije to... To bi bilo... To bi ostalo trajnije. Tako je, volim Gusla, tako da... Pa ne, studenti BK Akademije, čini mi si, su pravili, ja sam baš bio da gledam,
ispitnu predstavu po Basavini kolumnama u Beogradskom danasu. I bilo je super ono. Mislim, dobro, ono piše kolumne svaki dan, tako da to možda probereš. I su imali po dvoje da izabelo jednu, pa da je, ako već nije dramatizovana, da je dramatizuju i pravili su toga. A bilo je super, super predstav. A da li bilo nekad, recimo, postoji čuveni slučaj, što je se prijavio News Net, ima naš jedan drugar koji je pisao, isto da ima kad izražao u kuriru, zove se Ivan Tobić, a inače se popisio kao Tobić, Tobić, Vojsilović, Bobić. Da. E, on je, recimo, kreator ove zvrčke oko restorana Obama. Osam, da. On je, ja gledam, čak mislim da je CNN prenao, tako neko, iz tih američkih televizija. Šta je uradio zapravo? On je rekao da je pored američke ambasade koja je ovdje otvorena kafana ili restoran Osam. A to je zapravo samački hotel koji ima ovaj, zaista svoj restoran koji se zove za Osam i Lica Osam. Osam. I to je završilo kao štos na najzbiljnijim medijima. Ne se prvo, svi živi su to. Tako da se, ovo ću kažem, dešava se nekad da štos bude bukvalno shvaćen i da, ne znam, na kraju kraja bila je ona fora za 70-nim Bobicom Ćosićem, tako, koji je ono napravio da je dobio Nobelovu nagradu. Da. Ja mislim da je ljud. Ne, to je neko namjerno napravio na nekom sajtu. To je na 92-ci objavio. Da, i tu su se upecali mnogi. Pa dobro, na Newsnet su se pecali nekoliko puta. Ono, da je onaj Srbin skočio u Rušajme Šejku sa Litice pa ubio Ajku, to su prenali svi svetski mediji. Pa još par puta su se pecali i naši mediji. To bude probirao. Eto, malo. Ja najžešće bilo da su reći da... Dobro, evo, mislim da smo se lepo družili ovih sat vremena. A nismo kupili vodu. Ja se nadam da ćemo imati i u buduće ovo lepo novinarsko druženje ovde. Da baš pristaje ovom nazivu ovog našeg programa Slobodna Kobojića, da se čuju ljudi koji slobodno liste i koji su i duhoviti i tako. Ja bih vas pozvao ovaj, utorak ću imati jednu knjižnu večer ovde. Opet je Radoje u pitanju, ali nije Radoje Domanović, nego Radoje Janković. Radoje Janković je autor knjige Dani i godine. To je knjiga po kojoj je urađen scenariju za film Marš na Drinu. Ovdje će gostovati njegova ćerka. Ta knjiga inače je objavljena prvi put 25. godine i ovo je sad njeno drugo izdanje. Mislim da će biti jako inspirativno i zanimljivo, pa bih vas pozvao da, ako neko ima, ako nema nikakve preča posla, da utorek ovde od 7 sati dođe, imat će šta da se čuje. Eto, kažem, i ta knjiga je drugi put među Srbima, kao što je Domanović večeras bio drugi put među Srbima. Ja vam zahvaljujem. Pokaže na tebe. Hvala vama. Hvala svima.